Pa dobro, teško je pričati, naravno, posle ovako jednog visokog rezultata, potpuno jedne dominacije, naravno, Partizan je pokazao snagu u ovoj utakmici i kao klub i kao tim. Ovi momci opet su doživjeli neka šokantan rezultat u vrlo kratkom periodu i od toga se nisu oporavili, tako da dalje tok utakmice upravo je bio uslovljen tim šokantnim rezultatom ponovo. Partizanu naravno čestitam na zasluženoj pobedi. Želim da ovakve partije pružaju u Evropi, a mi ćemo vidjeti šta ćemo dalje raditi. Naravno, nije nam ni malo lako u ovoj situaciji, ali sigurno nije kriza ljudima primerena da bi plakali, naravno, nego da bi krizu prevazišli. Tako da ćemo i mi napraviti sigurno posle i ove dve utakmice, sesti mirne glave, racionalno pogledati, videti, ima još mnogo utakmica da se igra, naravno, i videti šta nam je, naravno, činiti. Sigurno da znamo da iz ovako malo depresivnih rezultata ne može se tek tako lako izaći, ali može. U sportu je, eto, dovoljno malo jedna pobjeda i stvari se okreću. Znači, dobija se na samopouzdanju i tim počinje drugačije da igra, tako da se nadam da u nekim narednim kolima ćemo pokušati da podvučemo crtu ispod ove dve utakmice. Jer kući je ona bila šokantna, ova danas takođe teška, posle te utakmice za nas. Ne bih sada alibi nikakav da pravim u smislu mladog tima. Mlad jeste, to se vidi, ali Partizan u ovom trenutku je kvalitetniji i to je dokazao na terenu. Ništa nije bilo sporno, niko nije isključen. Naravno da neke stvari na terenu što se dešavale malo su učinile nervozno kompletnu celu klupu, što je sasvim normalno. Tome ne bih da komentarišem, jer postoje ljudi koji su zaduženi da to prate. I onda, naravno, smirili smo stvari, doveli utakmicu do kraja, podneli sve to, eto, kao što vidite, stoički čestitali Partizanu. To je to. Dobro večer svima. Pa čestitam prvo našim igračima na pobedi. Po svemu što smo bili večeras zasluženo, uspeli smo da prvog momenta nametnemo svoj ritam igre. Ne samo što smo bili efikasni, po meni odigrali dobro, uspeli smo i da razigramo još neke igrače, neke da odmorimo, tako da što nas tiče, zadovoljni smo i praktično sve što smo planirali uspeli smo da ostvarimo. Ja neću i dalje na to polje, kažem, ne dotiče me i Partizan mora da naporno radi, naši igrači da nastave da ako može ovako igraju, to je najvažnije i za klub i navijače. Pa dobro, sigurno svaka pobjeda donosi neku svoju posebnu draž, sigurno da nam raste samopouzdanje i spremamo se za ono što sledi. Da, i mi imamo vrlo poštujemo tim Steaua. Procenjujemo da će biti dve teške utakmice, kako za Partizan, tako i za Steaua, i verovatno utakmica koja će se odlučiti u 180 minuta. Partizan je veliki klub, mi volimo, iskreno žalimo što se igra bez publike, jer se fudbal zbog publike igra i adaptirat ćemo se. Mislim da nije prijatno igračima igrati bez publike, ne razmišljamo da li je to prednost, razmišljamo o kvalitetu naše igre i kvalitetu Steaua.